Lepo vreme u Obrenovcu, ekipa televizije Magije iskoristila da se provoza po našem gradu, tako smo stigli do naselja Rojkovac. Jednom prilikom u našim emisijima pričali smo o tome i zamolili vozače, jer je ovo put koji vodi ka vrtiću Nevena i ka osnovnoj školi Jefimija, znači da vode računa da je ova ulica koja ide ka vrtiću i školi jednosmerna i da kada se vraćaju moraju da koriste obilazni put. Znači od ovog trenutka, odnosno od ovog mesta, ova ulica postaje dvosmerna i tu je postao jedan saobraćaj. Zna kako su nam rekli Obrenovčani koji ovde žive od vetra koji je, sećate se, pre neki bogami 15 dana jako duvao u našem gradu, ovaj znak je srušen. Na njemu se nalaze dva znaka, jedan koji označava da je pred vozačima i ležeći policajac i da od ovog mesta ova ulica postaje ulica u kojoj vozila mogu se obraćati u oba smera i to je jako važno jer, kažem, naročito ujutru i u popodnevnim satima ovo je izuzetno frekventno saobraćajnica u našem delu grada. Kažu da je bilo još znakova koji su bili popadali i da su oni uglavnom podignuti, ali da je ovaj ostao. Zato vas upozoravamo, znači, da vodite računa dok se i ovo ne sredi kada se obraćate ovom ulicom. Znači, tu je ležeći policajac i vodite računa ako idete iz škole ili iz vrtića sa svojom dečicom da znate da dolaze automobili s druge strane. Međutim, tu se nije završila naša avantura u Rojkovcu. Sreli smo žitelje ovog naselja koji su nas zamolili da roditeljima i deci kažemo još jednu stvar. Naime, neko je poskidao poklopce sa ovih bandera, znači za rasvetu. Gotovo na svim banderama u ovom pravcu nema poklopaca. Nismo hteli da čeprkamo po ovim žicama, da proveravamo šta i kako to funkcioniše, ali bismo vas zamolili i apelovali na sve vas da skrenete pažnju svoje deci da to nikako ne diraju, a mi ćemo naravno zamoliti nadležne da što pre odreaguju i da se ove bandere zatvore. Molimo nadležne da oni to zatvore. Molimo vas da upozorite svoju decu, ali ćemo zamoliti i Obrenovčane da čuvaju svoj grad, da ovo nije uradio niko drugi, znači ovo je uradio neko od nas, nije došao neko iz nekog drugog grada i skinuo ove poklopce, već neko, da li neko iz igre ili iz nekog biznisa, u svakom slučaju naša molba je da čuvamo naš grad, da nam bude ovako lep kao što je ovog predprolećnog dana.